Hoćeš revanš? Opa, super, idemo, E4 u tikvu, je ti. Dobro, znači, samo sam treba vratim lovca nazad i to je to, brati. I još 200 poteza, dobro, sicilijanska odbrana, da vidimo, prijatelji moji, kako igraš neke pozicije, dobro? Ajmo, prijatelji, da vidimo kako igraš neke pozicije. Dobro, F4, kralj H1, dobro, igrano mnogo puta, analizirano mnogo puta. B5, E5, dama D3, milion partija ovome, pazi, bukvalno milion. Dobro, LG5, idejam LF6 i sve preko tačke D5, igrano 1000 puta. Znači, sicilijanska odbrana varijanta Sozina. Naravno, sve možete pogledati na mom kanalu DTCS. Šta se igra, kad se igra, zašto se igra. Znači, čekaj, stani, prijatelju, ovu ću prvo da pojedem jednom. I ovog ću da pojedem jednom. I F6 da ti napravim babine zube. I F6 da ti napravim babine zube, za početak. Za početak. F6, pojedeš... I top F3, top H3. Tu, prijatelj, ako te ne dobijem, ja ne znam gde ću, brati. Čekaj, stani F6. Tu, prijatelj, ako te ne dobijem, ja ne znam gde ću. Čekaj, stani, pojedem sa idejom da se prebaci. Dobro? Dobro, ajde vidimo ko će prvi da se prebaci. Ajde vidimo, prijatelj moj, ko će prvi da se prebaci. Višiš ovde. Lepo se prepakovo, sunce li mu poljubim ja prepakovano, vidite. Lepo se prepakovo, Zemljaković. Mogu ti reći da još ovde ispade i dobro za njega, brate. Iskreno ti kažem, ispade i dobro za njega, je. Tere, vođi dalje, nikad je došao na kanal, je. Ispade i dobro ovo za njega, je. Ispade ovo dobro, je. Nisam očekivao da će ovde ovako može lako da se prepakuje, je. Čak i stani tu udarim jednu bananu, je. Čisto samo jednu bananu, da mi ne pobegne, što se kaže, je. E sad možda igramo dalje, je. Prijatelju, visiš ovde. Prijatelju, visiš ovde, ako smem da ti kažem da ovde visiš. Ovde visiš i to ozbiljno visiš tu. Ajde vidimo šta će ti igraš. Kandrak se došao na kanal. Gde si zemljači? Da vidimo mi neke pozicije. F5. Šta radiš ti, prijatelju? Pojedem topom ovde. Prijatelju, pojedem topom ovde. Visiš ovde. Dobro, pojedeš ovog. Pretiš nešto. Pretiš, pojedem ovog. Pojedem ovog. Pojedeš. I preti možda tu da me zeza. Možda tu će zemljak da me zeza. Možda. A na dama D3? Ajde, prijatelji, promenimo celo tablet. Ajde, prijatelji, da promenimo celo tablet. Fino koka kokice, pa igra lepo čovjek, brate. Čovjek GM 2500 ima 20 godina, ima 2500. Igra dobro, pazi. Ali ovde visi. Visi ovde. Visi ovde. 2, 4, 5. Visiš tu, prijatelju. Dobro, izvini, gomela.com. Sad visiš ovde, eti. Sad visiš ovde, visiš onda, eti. 2, 3, 5, 3, 5, ali vidjet ćemo neke pozicije. Pozdrav, zemljače, pozdrav za sve ljude, poput mene. Tako je, vele majstore, tako te volim da se grčiš. Tako te volim je. Čekaj, stani, hoću dama D5, jete. Zašto nisi dam ja? Deki, ovo je Benjamin Falk. Da, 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 to je taj lik, to je taj lik, to je taj lik, da, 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 da. Da, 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 i top na H5, pa dobro, mogli smo i to, jete. Visiš tu, vele majstore. Dođi mi, vele majstore, joj, vodit ću te na more, vele majstore. Tako je, top F6, hoćeš odmah, prijatelji, da predaš na top F6, vidim šta si vidio, gric, gric, dođi mi, vele majstore, joj, što volim ove sa titulom, ovi sa titulom su mi onako merak, pazi, joj, čuti, dođi kod dekije napunjene paprike, dođi zemljače kod dekije napunjene paprike, visiš tu, lusteri.com, lusteri na prodaju, prijatelji, visiš ovde, tvrdo, zemljače, tvrdo, čekaj, stani, visiš ovde. U, lepa proti vele majstore. Dođi mi, vele majstore. Još to volim ove sa titulom. Pratim top H6 mat, prijatelju. Good game, sir. Lepa. Takni me, takni, polako se primakni. Nežno dodirni. Good game. Ne, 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 izvini, moram naš. Good game, sir. Good game, sir. Good game, sir.